Ajde ti malo na časove kod Đedovića ili Miće o samopoštovanju. Pa Ivana, očigledno da nisam. Pa poslušaj Sandru, izvini, koja te je najdobronamernije savjetovala, a ti nju ni ne podnosiš. Pa samo ću evo na kraju. Od svega što je sada navjelo, mene sad samo najviše ovo pogodilo. Nije da ja Sandru ne podnosim. Meni je čak krivo što, eto, nismo više u dobrom nekom odnosu, eto, čisto onako u prolazu. Prvo, sve između mene i Viktorije, između mene i Viktorije, naš odnos koji jeste i bio i koji je sada, isključivo je ona kriva. Meni ti nisi kriv. Ovaj dečko, koliko god se svađa, ulazi u sukob, više je Rešićku u nekim stvarima ispoštovo iskretnuti pažnju i za Aleks, nego ti sam. Da, ja sam ovdje, da, ja sam ovdje. Ovo će Marko kaže, upravo si, što je ona loša prema svojim prijateljima. I Marko je, kažem, si loša i prema meni. Znači, naš najveći problem je što ona spletkari jednu i drugu frontu. Kod dva žena, mene predstavi 10 puta gore nego što je zapravo istina. Znam da te nije pljuvala, nije te psovala, nije bilo ni jedne ružne reči. Pričam ti da nije bilo ružne reči o tebi. Ne loše predstaviš, ti me ne loše predstaviš. Alo, dođe če, ajde loše predstavila, druže, bolje mi onda opsu. Rešićka, ne, brani se sada od toga. Ne brani nje nju, ona je meni najkrivlja. Ona je mene loše predstavila kod MC Aleksi Kotare tada, Rešićka. Imaš ti demant, Isusa ti Boga. Šta meni vrijeđi što meni vrijeđa, ali kad me loše predstavila, isti kuras. A šta sam ja krivo? Što si ti? Vrkaš mi živce, Rešićka. Evo, šta sam ja krivo što si ti prebačio? Kad nekog loše predstaviš, isti kuras, kao da ga vrijeđaš. Onda ti postavljaš mene taru, mene i MC Aleksi. Nisam dobila dva mesta. Ja bi na vašem mestu, pre nego što pričam o Sandri Rešić, MC Alex, Tari i ne znam već kome, zamolila Milana kad dođe u ponedeljak na brz da ponese jedan te za trudnoću. Jer ti djevojka nije dobila mesec i 17 dana sada već. Ja bi to pitala. Ali vidiš, ti si u malo blagom šoku kao da to nisi znao, a verujem da si znao. Ali znao sam da jest, ali otkud ja, ma nije čini. Pa sad je već mesec i 17 dana. Pošto ja, na primjer, te stvari pratim, a i žensko sam, tako da, a i rekla mi je. Ja bi radi 10 puta ovako nešto imao pored sebe, nego onako je. To si imala 3 vezice. Malo interesantno, ovo je bilo dosad, malo priče, sa malo zajebancija, malo šnek, malo sviđanje. I šta? Pa Ivana, nemam ja komentar na ovo. Ali srce, mi nismo tad bili zajedno. Pa znam da nismo bili zajedno. Ništa, to je to bilo. Bilo je, ne znam ti, jednom smo sjedili na garnituri, da li je bio porodični sastanak, meni je bilo dosadno. Ti ja i dalje nismo pričali tada, mi smo se tek na žurci, ono ti je došla na kocki. Znači, cijeli ponedljak tada i cijeli utrak nismo pričali. Jutro je bio porodični sastanak, ona, ja sjedio jedno vrijeme, ona došla u čošak, tamo garniture blejali, ništa pričali, bez veze. I to je to. Ozbiljno. Mi nećemo biti zajedno. I nastavit ćeš s njim vezu? Da. A muvao je Anu transparent? Nema vezi, ja sam muvala mnoge isto. Če, ovo nije ljubomora, samo hoću da su... Ma i nema šta biti ljubomorna, jer nemam ja... Ja mislim da se stavljam u koševe s Marijanom Zonjom. Nemoj da mi histerišeš, molim te i kad treba i kad ne treba. Smiješ mi zamjerat? Da. Jer nisam ti rekao, smatrao sam nerelevantno, ali nemoj mi sad... VVV, nije za VVV. Ja nju ne gledam kao neku potajnu želju. Joj, Ana, joj, stvarno nije. Ja stvarno to nisam gledala kao bilo kako muvanje. A nisam toliko direktno, da, Luno. Ne mogu ti reći da mi nije potajna želja, Marijana, kad smo se mi možda znali tako... Ne, nije života mi. Života mi nije. Života mi nije. Ono je... Evo, ako ti ja kažem da je meni Anđelo potajna želja, će nešto promeni? Neće. Neće sve jedno, neće ništa promijeniti, sve jedno smo i ovdje kako jesmo. Ne ovdje, evo ja ti kažem, meni i Anđelo jeste potjela želja, tebi, Marijana i Ana. Nisu, nisu. Vidi, Ana i Ana, tebe gledam kao na sebe. Što gledaš? Na tebe kao na sebe. Evo ovako, kao što gledam na mene, na Marijanu kao na sebe. Ne možeš to nikad... Ne. Ja upore, molim, vi ste ovdje izmenjali po 5 partnera, ja sam barem bila samo sa njim 7 mjeseci. Da sereš ti, Beli. Pa što ja? Ti si nas zavada sve međusobno. Prvo mene predstaviš loše kod djevojaka, oni kažu, a jeli, počne su oni zalagat u toj lažnoj informaciji za tebe, ti znaš da nije tako između mene i tebe, ja kajem, Viktora, koji ti k***i ludo, alo, mrš, vi žene u k***i. Ne kažu, šta mrš, nama Viktor je tako prijela i onda ti izgradiš odnos sa mnom, jer znaš da nisam loš prema tebi, budeš opet sa mnom dobra i njih iznevjeriš. Ti nas šaltaš kako ti se k***i. Tamo ide! Ostali neće da te j***u. On je samo hteo, to je problem. Okej, ne, ja nam s kim da si z***am, ja da imam ovdje da bi se ja j***ala. Ti bi to uradila. Ali u tome smo iste i mi bi se isto. Ti bi to uradila. Ne, ona neće zbog porodice, a ti nećeš da se pereš. Šta si smijem sad? Rekla je, pitala me zašto lažeš ti. Ovo, ne znam šta sam te slagao ja. I smiješ se?
Smiješan zašto šta pokušava da uzim kortacu, ne smiješ. Izvini. Trči tamo. Nemoj da je raščupa. Ja neću se ponižem da... Pa šta je problem? Laže. Šta je problem? Kako je komunikaciju? Kako je pričao? Nema kada više. Šta je pričao? Pa ti mene pominješ. Klošarko. Ja tebe ne pominjem. Klošarko. Ja tebe ne pominjem. Voli me... Za jedini sam put bio kriv kad sam gledao Marijanu, a ti ja bili zajedno. Onda sam ja bio kriv. Napravio sam majke. Ima dosta jaja. A šta, posliješ biti gladna? Okay. I malo pre si kod vrata rekao da si se vratio zbog seksa. Znači, učiti se p***o. Stvari. Učiti se p***o. Lijepi stvari. I kako je tebe prestek loši, ja samo pričam ono što ti pričaš. Meni je sakra isto lijepa stvar, Viktorija. Ali ja samo ponavljam ono što ti meni kažeš. Sam ja rekao seks sada, nemoj da lažeš. A to ti to? A šta je to? Lijepi stvari, meni zagrlja je lijepa stvar. Koja je lijepa stvar? Zagrlja je meni lijepa stvar. Ja sam ti rekao, znaš kada bi sad ti meni mogla pregovarati? Je li mamu li ti j***arko? Sad me dobro slušaj. Zbog čega sam ja tebi sve ovo prešla? Zbog čega mi imamo svađa ako mi napolje nećemo biti zajedno? Slušaj me do kraja, šta ti? Želim ti nešto važno reć! Evo ja sam samo imala opkladu, evo bum bum. Jeste bila opklada? Evo ja ću sad kažem. E, molim te, ne preklapaj se sa mnom! Alo! Ne dokaz za stvorenje u komunikaciji, sačekaj! Nemoj da me prolačim, glavu što ti radim. Zašto? Tako. Imam pravo. Tako. Nemo, šta je, smo jedni različni, šta hoćeš da me? Kao da ljude savjeti da se ne druže s tobom. Da, pa što, okej, savjetnik. Ej, nemoj da se družite sa mnom. Evo, Marko, savjetnik. Znaš što ona meni rekla jučer u Rajskom vrtu, kad je bilo tik prije nego što se ti njoj pravdala, meni krivo što ti tako gledaš na mene, jer si ti meni pomagala, ne znaš zašto ti je pomagala, ali okej. Znaš ti što ona rekla u Rajskom vrtu za tebe? Ja ove dvije kokoške ne želim u svojoj priči. Ajde još i Marijana možda može i da mi parira onako, ali i Ana ovako, meni da parira, ne. Pa deco, pa daj me, neću problem! Pa daj me! Pa daj me! Ona ti drug druže nije. Ne govorim ja to iz bijesa, to što sam ja imao sada rat i što sam ogreban i stvarno nije iz nekog bijesa ti to govori, nego ti pričam što je u Rajskom vrtu pričala. Ti prije nego što se ti njoj pravdaš i ja gledam i šutim kod tam, aj nema veze, nek tako izguram, spustit ću loptu, bit ću sve okej, izgurat ću reality pa ću izaći iz realitije, ali ti kažem, meni jasno nije šta ti radiš. Ne moraš joj sad jebat majku, ali ne moraš biti s njom ni... One dvije su bile prema tebi 10 put bolje nego što stiče. Šta ti hoćeš? Ja ništa neću. Što ćeš kuro raspala od mene? Što ćeš kurvetino? Ne znam, ona mene udara. Što sta neća? E, ali vidi, niko nije tako primitivan, sujetan i pokvaren, da ne može dati ni izlage tako seljački način. Sve dok joj Mina ne kaže, ej, Viki, smiri se. Hvala Bogu, ja Mini, kad izađem, trebam platiti na jednu večeru, 5 večera. Jer ona kroz to, kao damski, malo pokvaren, kao da nju smiri, da je odstranio od mene, ona meni valja. Da si ti loš čovjek. Da, jesam. A šta si ti? U ljubavi si zakav kod si katastrofa. Šta hoćeš od mene? Pa sam ja posto ga. A šta hoćeš od mene? Hoću da ljudima jako dobro ih upozorim da se ne druže s tobom. Ja sam bar u prijateljstvu ljudina. Okej. Anđelo, isto valja mi treba platiti večeru družnemu. Samo da je skloni od mene. Znaš za koliko će se onaj Marko pomiriti? Nećemo se pomiriti više. Meni dosta ovo više. Plafom utorak. A to osta, ajde Marijana, ajde ovo ono. Aj sad bre, šta je ovo? Nisam bre, ja u Stringeraj klubu. Znači, ne vidiš Viki, ne pričaš, ne komuniciraš, ne ti bilo šta. Ona to malo prije vama isto priča kako ja nju spopada. Opet želi da presti kako ja trčim za njom. Ne provociraš. Joj kurve raspale, pokvarene, kako želi kompleksaš. Evo, ja sam trčao cijeli život za to. Evo ti sfrajer i ne brini se. Ne, ja sam dala zeleno svetlo. Meni je ovo simpatično. Ako ovdje ima devojaka koja može mene da operu na neki način, tako da kažem, slobodno neka rade šta god im je volja. Ako je to sve iskreno, ja nemam ništa protiv toga. Ja sam se možda što se u mom slučaju tiče, što sam neke stvari radila iskreno i pravila toliki haos. Možda da sam malo uključila mozak kojeg očigledno da nemam. Ne bih dovodila sebe u ovakve situacije kakve sam do sada.